E, ali ovaj naš ekspert, verujte mi na reč, svuda poći, ali kući doći. Slobodan Cagić danas nam donosi dobre priče iz našeg glavnog grada, mada po prvim kadrovima se reklo da je iza tebe, Slobodane, trava, ambrozija ili već neki drugi rod. Sad će do Kine. Upravo tako, Dejane i Jovana. Došao sam u carstvo Ambrozije. Nalazim se na periferiji Beograda, na Petlovom brdu u beogradskoj opštini Rakovica. I ovo je samo jedan primer toga koliko Ambrozije zapravo ima u glavnom gradu Beogradu, a ona je prilično nezgodna za mnoge od nas. O tome ćemo govoriti nešto kasnije. Učestvovaću i u vašem velikom projektu zavođenja. To ćete videti u drugom, a boga mi i u trećem satu ove emisije. I nešto što nismo rekli, ovo sunce koje sada gledamo i koje me obasjava u ovom trenutku, večeras nećemo gledati zbog toga što će pasti mrak, ali pre nego što padne mrak, počet će totalno pomračenje sunca, najžustrije od 1979. godine. Čujemo se nešto kasnije. Čekaj, da sumiramo, jel se slažeš da sumiramo? Između ambrozije, ima tri uključenja. Dobro. Jedno će biti o ambroziji, dva o zavođenju. Jasno stvar. A jedno je o pomračenju sunca. A to čim se priča o pomračenju sunca, onda to znači da ćemo od Cagića imati neki bliski susret neke druge vrste, ali o tome naravno kasnije.